Porodica Stanojević sa petoro deci i njihove prve komšije Mitrović i poslednja tri dana žive u bolničkoj sobi Zavoda za specijalizovanu rehabilitaciju u Gamzigradskoj banji. Iako su u toplom i suvom i ne moraju da razmišljaju o tome da li će imati šta da jedu, očaj koji osjećaju zbog svega što im se dogodio neće uskoro proći. Ne znam, baš ne znam. Baš ne znam, jedno mi je čudo. Da ne umem da se opravim. Ovo što ležim ovde ko na trnji. Samo sam isključio struju na sklopku. Telefon sam digao već na policu gore da propadne. Televizor li je, plovi, špored, plovi. Električan sa turinu u krevet, čuga. Traume koje su deca doživela u poplavnoj noći još uvek sa strahom prepričavaju. Voda je bila sa svih strana i mnogo smo se uplašili. Mnogo dolazila, znači voda i stvarno puno smo se uplašili. Moja majka, svi su pomalo nas izvadili gore i posle su došli spasioci oko 9 sati, mi smo ovde bili oko 10. Saniranje štete od poplave počelo je svuda gde se voda povukla. Međutim, osim materijalne štete na objektima i infrastrukturi u prigradskim nasiljima, Izvorski put i Višnjar, stradala je stoka, ali i veliki broj kućnih ljubimaca. Da bi se sprečilo izbijanje zaraze, postavljeni su kontejneri za odlaganje uginulih životinja. Osnovno što možemo je da pokupimo uginule životinje, kažem, kojih nažalost ima. Posle toga ćemo krenuti sa merama dezinfekcije i ostalim preventivnim merama. To naravno nije nešto što ćemo da rešimo za jedan dan, morat će dugo vremena da se rešava, jer ovo je jako velika površina koja je potopljena i gde je praktično razliveno sve što je bilo tu. Iako se voda povlači, veliki broj kuća koje se nalaze na nižem terenu još uvek su duboko pod vodom i može im se prići samo čamcima. Nažalost, to ne sprečava provalnike da u toku noći pokušavaju da obiju i pokradu tuđe kuće. Ipak, brzom i efikasnom reakcijom zaječarske policije, koja danonoćno patrolira i čuva napuštene objekte, svi pokušaj i krađa do danas su sprečeni. Trenutno je, znači, juče za komentar jedan slučaj prijave da je u jednom objektu došlo do krađe od strane dva maloletna lica. Lica su uhvaćena u licu mesta, sled goreće prijave. Prognoze u gradskom štabu za odbranu od poplava danas posle naglog pada vodostaja su mnogo optimističnije nego juče. Beli timok i ukoliko u narednim danima padne kiša ili sneg počne ponovo da se naglo topi, ne bi trebalo da izazove veće probleme.